Tradicionalna osmomartovska čajanka biće održana u subotu 8. marta u restoranu Venera od 16 sati. Organizacija Žena Raške poziva naše sugrađanke da zajedno proslave Dan žena. Osim dobre muzike i bogate lutrije, ponovo će biti organizovano takmičenje I ja imam talenat, u kome se učesnice mogu oprobati u pevanju, recitovanju, glumi, maskiranju, kao I svemu drugom za što učesnice smatraju da su talentovane. Cena karte je 1200 dinara, a podrazumeva večeru, piće I muziku. Prodaja karata se vrši u prodavnici Sara preko puta Doma zdravlja 4., 5. I 6. marta od 13 do 16 časova. Više informacija o tradicionalnoj čajanci možete dobiti putem telefona 734 430 ili 064 21 678 10.